Dobar dan, dragi prijatelji. Iako je bio najavljen Dragan Đilas, on iz objektivnih razloga je sprečen danas da se vama obrati u našim live dnevnim obraćanjima na Facebooku na stranici Stranke slobode i pravde. Ja sam Borko Stefanović, zamenik predsednika Stranke slobode i pravde i danas bih zaista želeo da čujem šta vi mislite o temama koje ćemo pokrenuti. Neće ih biti previše, samo tri, i da dobijemo, naravno, na našoj stranici vaše pitanje i komentare koje ću ja pročitati. Dakle, prva stvar o kojoj želim u ovom zaista vrućem danu da razgovaram sa vama su nevladine organizacije. Kao što znate, nedavno je Uprava za sprečavanje pranja novca Srbije napravila jedan spisak koji je dostavljen poslovnim bankama kojima traži informacije o skoro svim relevantnim nevladinim organizacijama, medijima i novinarima, bez ikakvog obrazloženja i bez ikakvog osnova za ovo traženje, pod sumnjom za pranje novca i finansiranje terorizma. To je neverovatna stvar. Dakle, danas smo u situaciji koliko je ovo bio promišljen potez našeg režima, da ako ukucate na Google nevladine organizacije Srbija, svi, apsolutno mediji, portali, međunarodna javnost priča o ovom pokušaju, očiglednom pokušaju gušenja kritičke reči, istraživačkog novinarstva i dolaženju do istine u Srbiji. Danas je to svuda vest i to je još jedan od proizvoda ovog nenarodnog režima koji je napravio spisak, bukvalno deluje kao spisak za finansijski, medijski odstrel nevladinih organizacija, novinara i pojedinaca. Taj spisak je poslat poslovnim bankama koji inače po zakonu proveravaju njihovo poslovanje, dostavljaju policiji i tužilaštvu po zakonu. Dakle, to već postoji. Zašto je onda bilo potrebno praviti ovaj spisak i zašto je to urađeno bez iznošenja osnovane sumnje čuvene? Dakle, šta vi konkretno, gospodo iz Uprave za sprečavanje pranja novca, sumnjate ove ljude? Dužni ste to da nam kažete, građanima Srbije. Jesu to stvarno ljudi koji finansiraju terorizam? Jesu li to stvarno ljudi koji neke novce kanališu, prelivaju sa jednog na drugo mesto, a da to naš zakon i poslovne banke gde oni imaju račune to ne vide? Da li su to iste organizacije koje primaju novac, gle čuda, isto kao i državni organi Republike Srbije, uključujući i vas iz Uprave za pranje novca, koji isto te pare dobijate iz međunarodnih grantova, međunarodnih izvora? Međutim, u međuvremenu dobili smo reakcije iz sveta koje su zaista vrlo negativne po Srbiju i ono što je smešna strana, nastavku te harange i progona, oni koji drugačije misle, koji istražuju i dolaze do istine u nezavisnim, izolovanim, malim medijima u Srbiji, jeste Srpski telegraf koji je objavio objašnjenje ove afere. Naime, Srpski telegraf kaže, oni su pronašli jedinstven ugao za tu priču da, pazite ovo, Rockefeller, lično, samo ne znam koji Rockefeller, bilo ih je 6 poznatih multimilionera, milijardera, ne znam na kog Rockefellera misle, možda misle na Rockefellerovu fondaciju. Dakle, on preko nevladinih organizacija daje pare da nevladine organizacije sruše krizni štab, da bi Rockefeller postavio svoj krizni štab koji će onda Srbiju valjda da, ne znam, da zarobi, da je pretvori u roba Rockefellera i Soroša lično. Ovaj stepen gluposti, besmislice i teorija zavere koji je opasan i otrovan za naš narod, plasira naravno štampa koja je skoro u potpunosti, sem dnevnog lista danas, pod kontrolom režima. I sada vi vidite u kakvoj Srbiji smo mi osvanuli jutros i šta se dešava. Dakle, izoluju nas, govore da hoće neko da nas porobi, da neko daje pare da se sruši Srbija, ne da se sruši vlast, i da se to radi na jedan tajan način, silni milioni, milijarde se ulažu da se to destabilizuje, pa plus to su neki tajkuni pod kontrolom Dragana Đilasa. Dakle, potpuno ludilo šta vi ljudi radite. Niste svesni da otvarate mogućnost da se ti ljudi napadnu na ulici, da neko uzme pravdu u svoje ruke i da ukloni po znacima navoda neprijatelje Srbije. Stepen vaše neodgovornosti, bezobrazluka, slugeranjstva ovom režimu, koji vam piše tekstove iz crnog kabineta na Andrićevom vencu, oni su centar vaše redakcije. Ne postoji u Srbiji odvojena redakcija režimskih medija, bilo to televizije s nacionalnom frekvencijom, bilo to režimski tabloidi. Redakcija je u crnom kabinetu na Andrićevom vencu.
tamo vam pišu ove gluposti i ove tekstove, ove laži, ove teorije zavere, ovo huškanje ljudi jedni na druge. Ovu podelu u našem narodu koju proizvodite i za koju ćete kad tad po zakonu odgovarati. Moja dužnost je da kažem da smo u okviru ovih subverzivnih, radikalskih aktivnosti pljuvanja i uništavanja ljudi imali na naslovnim stranama Tanju Fajon. Ona je inače izvestilac za Srbiju Evropskog parlamenta i žena je koja odnedavno vodi socijaldemokratsku stranku Slovenije. Dakle, Tanja Fajon se našla na udaru režimskih medija, optužuje je da je milionerka iz Brisela, da živi u otetoj jevrejskoj imovini u Ljubljani, ne da živi, nego da je sedište njene stranke tamo, i da ko je ona da priča o rasizmu i antisemitizmu kad je sedište njene stranke u kući koja je do 1941. druge godine pripadala jednoj uglednoj jevrejskoj porodici u Ljubljani, koja je inače stradala u Auschwitzu. To je naravno počeo prvo da se dešava u samoj Sloveniji u okviru njihovih političkih nesuglasica između Janeza Janše, čuvenog, sećate se Janeza Janše, premijera Slovenije, koji napada na taj način Tanju Fajon. I gle čuda, Vučićevi režimski tabloidi, svi od reda Tanja Fajon na naslovnoj strani, milionerka iz Brisela, živi u otetoj jevrejskoj imovini. Ispada da je Tanja Fajon lično otela jevrejsku imovinu, što je potpuna laž i glupost. Znači, mi smo to videli Kurir, danas Politika, pre toga Aleksandar Vučić na konferenciji za štampu koja traje sat i 20 minuta. Tu se najavljivala čuda živa šta će Vučić da nam kaže. I naravno nije rekao ništa, sem što je rekao da je Marko Đurić na čelu našeg tehničkog tima za pregovore odlazi u Brisel potpuno spreman. I naš tim je spreman za pregovore. To je jako bitno što je rekao Aleksandar Vučić. Rekao je da će 70 opština da dobije kanalizaciju u centralnoj Srbiji u 21. veku, pazite. Zaboravio da kaže šta je s kanalizacijom u Paliluli, opštini Palilula. Dakle, s one strane Dunava, što je obećao pre godinu dana, nema ništa. Uboli su jedan ašov, on se popeo na Hoklicu, pričao o kanalizaciji, apsolutno. A vi ako gledate sad ovo iz Borče, iz Ovče, iz Krnjače, dakle, ljudi, podsjećam vas šta su vam obećali Jovičić, predsednik opštine, Aleksandar Vučić, Goran Vesić, legenda, kralj svih mogućih laži i rasturanja Beograda, ništa vam nisu ispunili. Dakle, moje pitanje je, ako je Tanja Fajon dobila prostor da je toliko proganjaju u poslednje 24 časa, 48 sati, žena zato što je postavljala adekvatna pitanja, zato što hoće da dođe do prave istine u Srbiji, zato što je to Aleksandar Vučić pokrenuo protiv nje lično, ja pitam ambasadora Sema Fabricija ili sama Fabricija, ambasadora Evropske unije u Beogradu, gospodine Fabrici, kako se osjećate kad čitate ovakve natpise po režimskim medijima o evroposlanici Tanji Fajon, predsednici Slovenačke socijaldemokratske stranke? Je li vam bar malo neprijatno što predstavljate Evropsku uniju, čiji je Evropski parlament jedna od ključnih, temeljnih institucija? Hoćete reći nešto, ambasadore Fabrici, o tome kako u ovoj zemlji tretiraju ne samo Tanju Fajon, nego uopšte Evropsku uniju i njene institucije? Ili možda, ambasadore Fabrici, znate da bi to moglo sada lako vama da se desi? Vi znate da će sada možda, ako nešto kažete, da vas stave na naslovne strane Vučićevih tabloida, da vi odjednom budete sve najgore što im padne na pamet, da vas najgorim uvredama i lažima okite, možda iz tog straha ćutite. Možda vi nećete ni jednu reč da kažete u odbranu evropskih institucija i evroposlanika koji su uložili ne mali napor da se stanje u Srbiji normalizuje i da izađemo iz teške političke, a sada i teške zdravstvene krize, zahvaljujući nesposobnosti, bahatosti i lažima ovog režima. Zašto ćutite, ambasadore Fabrici? Jel osjećaj sigurnosti i ugodnosti u razgovorima sa predstavnicima srpskog odnarođenog kleptokratskog režima toliko ugodna i lepa da se plašite da vi ne završite umesto Tanje Fajon na naslovnim stranama? Hrabrost Evrope se pokazuje u ovakvim situacijama. Vi ste, ambasadore Fabrici, lice Evrope u koju građani Srbije žele da odu i žele da budu ravnopravni član. Nemojte nam pokazivati lice Evrope koji ćuti, kalkuliše i plaši se. To nije Evropa kakvu Srbija želi i koja će biti član, bez obzira šta svi
iz režima činili da ona ne bude član Evropske unije. Mi ćemo biti ravnopravni član Evropske unije i gradit ćemo Evropu zajedništva, jednakosti i socijalne pravde i pravit ćemo Evropu kao tvrđavu dobrog života i zaštite svih ugroženih grupa, a ne tvrđavu birokratije i korupcije. Zbog toga tražim od vas da ne ćutite i ne dozvoljavate i nemojte dozvoljavati ovakav progon ljudi iz Evrope samo ako kažu bilo kakvu kritičku reč o realnom stanju u Srbiji koje vi znate da postoji jer i vi živite ovde u Beogradu. Da li su to, dakle, vrednosti na naslovnim stranama tabloide za koji se vi, ambasadore Fabrici, zalažete? Da li i vi mislite da je gospođa Tanja Fajon briselska milionerka i žena koja otima jevrejsku imovinu u Ljubljani? Je li to i vaš stav? Ako nije, nemojte da ćutite. Recite nešto o tome. Mislim da preživljavamo Srbiju po onoj Kubrikovoj širom zatvorenih očiju. Svi vide šta se dešava. Vidi to ambasador Fabrici, ali po Kubrikovom naslovu filma živimo širom zatvorenih očiju. Pravimo se da toga nema, da nas ne dotiče, da niske, užasne plate i penzije za ucene, za zapošljavanje, za desetine hiljada ljudi koje odlaze iz zemlje, za astronomsko zaduženje u milijardama evra koje Vučić sprovodi, nasilje na ulicama, napadi na političke neistomišljenike, ucene svih ljudi da glasaju za SNS, neće doći do vas i zakucati na vaša vrata. Hoće, zakucaće na svačija vrata. Nemojte da to bude kasno. Učinimo odmah da ovaj režim slomimo i pošaljemo u istoriju. Treća stvar su naši susedi. Na naslovnim stranama tabloida, recimo u Kuriru, uspeli su na stranama 4 i 5 da prikažu u stvari šta želi ovaj režim i što neće jasno da kaže, ali preko svojih tabloida nam priprema. Ovaj režim je posvađan sa svim našim susedima, sem sa Mađarskom, zbog ličnog drugarskog odnosa Viktora Orbana i Aleksandra Vučića. U Kuriru na strani 4 i 5 uspeli su da napišu sve moguće huškanje i sukobe sa Hrvatskom, sa Albancima, sa Bošnjacima i sa Crnogorcima. Na jednoj većoj strani, dakle 4 i 5 kad otvorite u Kuriru, danas možete vidjeti pravi scenarij srpskog režima za sukob, zlokobne najave onoga što nam stari, a sad novi radikali pripremaju. Dakle, svađu, guranje prsta u oko, provokacije, mržnju, nesuglasici sa svim našim susedima. To je rezultat Vučićeve spoljne politike, to je rezultat njegove laži, to je rezultat njihovih krađa i punjenja džepova narodnim parama. Dakle, to je agenda prava predsednika Republike Aleksandra Vučića. Ja ću sada da pogledam vaša pitanja koja su među vremenu stigla. Hvala vam na tome što se javljate i što nas gledate. Robert kaže, ali sad kad pogledaš tamo, gde sunce treba da izađe sjajno, shvataš olovna jutra iz mraka tamnog vrebaju stalno. Hvala ti, Roberte. Inače, sekvenca iz pesme Generacije bez budućnosti, benda u kojem sam ponosno svirao pre mnogo godina i teksta koji sam napisao. Hvala i puno pozdrava. Darko kaže, jasno je da je u pitanju pritisak na organizacije i pojedince. Javni linč nije ništa neobično kad je u pitanju politika Aleksandra Vučića. Tačno, Darko, slažem se sa tobom. Ono što je najgore, meni ovo deluje kao najava još većih progona i pokazuje se da ljudi, niko neće ostati siguran. Niko neće sa ovom bahatom, otimačkom i brutalnom, kleptokratskom vlašću, neki ljudi kažu mafijaškom vlašću, niko neće ostati siguran. Predrag kaže, zloupotreba pravnog sistema bez skrupula. Tačno, ne možete tražiti istragu o spisku nevladinih organizacija i novinarskih udruženja, a da ne date osnov sumnje. Na osnovu čega, dakle, šta vas navodi da tražite od banaka da provere njihove račune, kad banke to inače rade po zakonu? Dakle, morali ste, gospoda, da napišete jer su finansirali Bin Ladena, jer su finansirali terorističke, levičarske ili desničarske organizacije po svetu. Koje su to organizacije? Kako su to parali pare? Da li je Branko Čečen u stvari čovek koji, ne znam, milijarde evra preko Rockefellera i Soroša ovde prosipao po Srbiji? To su gluposti i laži. Mislite da kopirate američki zakon koji se zove FARA, donet je 1938. godine, Foreign Agents Registration Act, na engleskom FARA, skraćeno, dakle, zakon za kontrolu stranih agenata,
koji nije ovo što vi naprednjaci pokušavate da uradite. Nije to ovo što Putin radi u Rusiji. Ne znate čak ni da prepišete. Toliko ste nesposobni da ni ono što vam je eventualni uzor, ne znate da prepišete i primenite u praksi. Sve grantovi međunarodne davanja daju se i vladi Srbije i upravi za pranje novca se daju isti novci koji se daju Birnu, Kriku, Cinsu, ne znam, mnogim od tih organizacijama. Dakle, da li ćete onda i sami sebe, što kaže Sloba Georgijev, da ispitujete i proveravate? Imam ja još tu mnogo pitanja, nažalost neću stići sve. Branko kaže za kanalizaciju, dok si Vlado, što je nisi uradio, dragi Borko. Dragi Branko, ja sam se bavio Kosovom i Metohijom. Ja znam da to možda nije opravdanje i da ljudi kažu, aj, ona stara vlast ništa nije valjala. Bilo je stravičnih grešaka, ali mnogo toga je urađeno i onda je to sve stalo. Ovih 8 godina Ašovu